mislim da će deca ovo mnogo bolje razumeti nego mi, obični profesori. Prilagođeno je njima. Naravno, deca u svetu puno rade sa ovim M-botovima. Danas su stigli u našu školu, zahvaljujući Rotarijancima iz Pirota. Naravno, za sve to postoji memorandum koji su Rotarijanci Srbije potpisali sa Ministarstvom prosvete. Memorandum se zove Za lepšu školu i u okviru ovog projekta 100 škole u Srbiji dobijaju M-botove. To je nova vrsta robota koji se programiraju, imaju senzore. Najbolja stvar od svih je što i naši nastavnici imaju obuke praktične kako se radi sa ovim robotićima, kako da podučavaju decu. Bili su juče na jednom seminaru u obuci u Nišu, nastavit će se online obuka i za par nedelja će biti spremni za upotrebu u školi. Postoje naziv za ovu našu sadašnju decu, zovu ih milenijumcima. Ta deca prvo nauče da tipkaju na računaru, posle nauče da čitaju i da pišu u knjigama. Naravno da je jako važno, u stvari celokupna tehnologija svih budućih ovih zanimanja koje se bave mašinstvom, elektronikom ili informatikom, zavise od toga, znači programiranje, rad senzora, rad znači tih nekih pametnih urođaja. Veoma je važno da deca nemaju odbojnost i strah od njih da krenu sa obukama od malih nogu. Zbog toga i promenjeni program u informatici i računarstvu u osnovnim školama. Sada se u petom i šestom razredu uče programski jezici Scratch i Python i deca će imati priliku, znači, na ovim M roboticima da vežbaju to svoje programiranje. Mi se trudimo da obezbedimo za decu sve te savremene uslove. Imamo 4 računarska kabineta, obezbedili smo ove godine preko 1,5 milion dinara vrednosti donacije za savremene uređaje, računare, tablete, da bi sva deca mogla da prate nastavu onako kako treba na savremen način i da ne zaostaju za decom iz sveta što se tiče tehnike.